Ovo je konkurs pod nazivom Svetska nedelja dojenja i naša ustanova je dobila poziv da učestvuje na tom konkursu. Znači, potrebno je bilo da deca nacrtaju nešto, da osmisle nešto vezano za dojenje i tako smo mi vaspitači prepoznali talenat kod dece, ponudili im razne materijale, dogovorili se oko ideji i deca su nacrtala svoje radove. Poslali smo radove ovde kod nas u institutu, zatim su ovde izabrali najbolje koji im se najviše dopadaju, poslali u Batut, u Beogradu, Zavod za javno zdravlje i onda su tamo na nivou Srbije izabrali najbolje radove i njegov rad je izabran kao najbolji na nivou Republike Srbije i mi smo baš ponosni na Davida i na njegov crtež. Pretpostavljam da ste i malo pričali o dojenju. Eto, kako Naravno. Su izgledale te vaše aktivnosti? Pa eto, mi vaspitači uvek imamo taj uvodni deo. Treba decu da podsetimo, da razgovaramo, da obavimo razgovore, da imamo te aktivnosti. Pričali smo da o dojenju, koliko je važno, koliko je zdravo. I nakon toga smo deci predložili da eto svojim očima naslikaju šta znači dojenje, kako oni to doživljavaju i eto deca su sama uradila, svako imao svoju ideju, deca su bila kreativna i na razne načine su na svom papiru nacrtala to što su zamislila.